Kupili smo najveći kauč koji smo našli i na njemu ćemo da provedemo 50 sati sa 3 kera. Osoba koja napusti kauč mora da ide da se kupa u Dunavu. Svako ima svoju polovinu kreveta, a ovo je moj seta. Pola kile čajne kobasice, keksovi, hleb, sokovi, mikrotasna, laptop, tanjiri. Ja sam sebi namestio gaming, znači PlayStation 5. Imam WC papir zašto se prehlađa pa ću ponovno duvam nos. Zdrava hrana, za razliku od tvojih keksova i sneksova. Do sada smo uglavnom radili 24 sata izazove. Čovjek, prvi put radimo 50 sati. Ovo želja bude kod tebe. Želja bude kod tebe. Kako je težak. Hlad, ajde, evo, ja ću hlad. Prihvatam hlada. Ne, mrčina je jako velik. Isuš dva krike. Niko god se mrčina. Šta si se dobio tri kjera, vrat? A što ja nemoj da pređem kod tebe? Ne možeš. Što smije? To su odvojeni s kao polovine, razumiješ? Po što ima vez, ovdje idem kod tebe. Šta ako hoću se mazim? Ovo će biti jako zanimljivo. S tri kjera, 50 sati na krevetu. Ja, brate, samo najjači burger ikada. To je, ljudi, čuveni anti-mac. Htio sam da bacim ostatke od ostave u sudoperu i... Mogu jednu ruku da spustim, ili tako? Može. Znači, ne možeš obe ruke, bitno samo da noge ne spustiš. Ovo sam krakat, brate, u stvari. Ajde mi se opravo suđi. Baš ću čekaj. Ako se pitate gde sam uzao ovaj zdrav burger, ne znam da ste ikad čuli za protein, restoran. Bukvalno najzdravija, najbolja hrana. Gledajte sad ovo. Bravo, ajde još malo. Opa! Ovako, zašto je žuta? Mikrotasna, zato što su mi bile eksplodirale kokice. Probala sam da operem, ali ništa. Dok je ona spremila svoj sandvič, ja sam moje već pojao. Kako mene? Moj burger je 300 puta bolji izgleda, vrat. A! Izgleda nesti! Jel te krivo što nisi uzela protein burgera? Nešto. Najteži deo svega ovo će biti snimanje. Sada ubijamo vreme. Ja gledam seriju. To će vam ilaći bevan taran zaram itan koji gula se vrom babu. Čujem, moram da slušam, 50 sati tvoje koreance. Da. Prošlo je dosta sati, kao što vidjet će pao mrak, ja igram igricu ovu. Moram da ubacim ovo segment. Aj, prvo ću ovu priču jako brzo da ispričam. Nemoj to osadno. Okej, ne, možda kasnije budem pričao. Gdje si imamo problem. Pao je mrak, nismo upalili svetlo pre toga. Probaj da ohvatiš, ajde, ja ću te snimati. A mogu lagano, brate. Brate, koliko sam ja krakat, ja mogu da odem ovom sobu, brate, da ne napustim kauč. Šta više, mogu da dohvatim tamo da upalim sveću, da nam bude romantično? Aj, upali, može. A gdje je upaljač? Evo, iznad tamo. A to već ne mogu. Aj, probaj. A ne mogu. Možeš, 100%. Šta je će fora, mogu bi da upalim? Pa jedno vadi upaljač, ajde. Pa ne mogu. Može, još malo, ajde. Ajde, ajde. Vidim oči, čoveče. Još malo, ajde. Ovo je bilo jako naporno. Ja sam bolestan, nisam trenirao ništa nedelju dana. Šta ćemo da radimo? Aj, jedem. Aj, igram Uno. Kad jedem. Kako se to ponašaš? Sramota. Ja ću da se ponašaš kulturno. Kaži hrad. Tako pričaš samo. Nisi platio Kiriju opet. A ovde ležiš na ovom kauču. Tebi pričam. Alo, ko platio kauč? Ko platio kauč, bre? Zeš, bez kauča. Vidiš kauča, bre, veš šta? Aaaa! Biti zdrava. Biti zdrava. Igram Uno i onaj koji izgubi, stalno su kjerovi na njegovoj strani. A, loše, brate, ko je miješao ove karte? Ti si miješao, ali igram, ja nisam dobro ništa. Ne možeš dve? Može, dve iste karte! Ne može! Svi znaju da dve iste karte mogu se baciti odjednog. Uno. E, ja sam prva rekao, prva sam rekao! Vidiš u montažu, ušte ne sam rekao. Pre, stani, evo, ovako ćemo, ovako ćemo. Ti si prva počela da kažeš, ti si rekla Uno, ja si kupila. Ti si ovako počela i tu si završila, ja sam tu počela i tu si završila. Žao mi je. Ne, ti izlačiš. Četiri, četiri. Ne, četiri. Sad ne priznajem. Ko ješ na Uno vuče četiri karte? Ko ješ Google je pravila Uno u set partije? Četiri. Ali dobro, ali ja sam rekao pre tebe. Rekao sam. Četiri, izlačiš, izlačiš četiri. Niko još neće igrati Uno s tobom, mrzim te. Vi ćeš pravda će pobedi, ja ću biti bolji. Uno. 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 Normalno kao važaš da ćeš pobediti. Neću bolj. Ajdeš jedno samo. Sad svi kjerovi kod mene. Da. Ne izigram Uno. Izmičaš pravila, burac. Ko kaže? Kao prvo nis mi pokazala. Kao drugo, ajde ja googlam da se ništa ne vuče. Evo ti.
When you say Uno before the player, he pulls only one card. Evo, ovi kažu dve karte. Što znači da može biti i jedna. Logično. Ajmo, ponovo igramo, ajmo. Ne. Sad se dogovorimo napred, znači. I nema googlovanja više pravila. Ajmo, to svako možeš naći što tebi ugovara. Nemoj, brate. Imaš plus četiri. Tebi sad da googlam. Nema googlovanja izgubi. Ajde kao, tako. Nema googlovanja. Aj, ja, brate, nije jedan, sad igramo još jedan. Ne. Jedan. Nije prva bila nepravedna. Nije bila nepravedna. Ne mogu da igram ura više nikad u životu. Igramo još. Poveć. Zna sam. Slubina je rekla svoje. Kjerovi su kod tebe. Ajde. Nisam mogu. Eto ti sada, pa igraj uno protiv mene. Hlad može biti na njenoj polovini. Kako biti zdravo. Znači neću. Nice. Dobro izgleda. Dobro iskreno. 10/10. Ja sam, brate, završila seriju i isplakala sam se. Od smeha ili od tuge? Od tuge. Ja se iskrivio. Ja sam shvatio da sam se mnogo zeznao što sam stavio monitor sa ove strane. I na konstantno kad igram ovako sam naslanjen i sam se kičmo iskrivila. Biće ovo prvi put ustajemo s kreveta zašto moramo šetati kerove. Sada je već kasno i... Aj ti ideš, ja ne idem. No jes. Igramo uno. Ko je izgubi šeta kerove samo? Aj. Uno. Pobjeda! Ne! Ne! Vreme je da prvi put stanem na noge. Aaaa, kolena mi ne funkcionišu. Stvarno. Hlad, da li želiš da se šetamo? Ja mislim da prvi dan nije strašan, ali drugi dan će biti katastrofa. Ja isto mislim da, zašto sutra od ujutru bukvalno moramo da budemo. Da. Ja se daje boja, sam ko konj. Ja, znaš šta je dobro, sutra je nedelja. Dan za odmaranje. Lade, ne žvaćeš čarape konju jedan. Pogledajte ljudi, gocinu čarapu, to jeste šta je ostalo od nje. Sad, evo ti tu držno zlo. To ti je kazna. Gledaj. A igramo kam papir makaz. Zašto? Ovako random, na to pobedju. Misliš da ćeš me pobediti u svakoj igri? Da. Evo ti da kažem da nećeš. Aj. Kam papir makaz. Ne, znao sam, ćeš to staviš, znao sam. Da si znao, ne bi izgubilo. Zviđaš da ti nije gavri, zviđaš da ti nije gavri. Kupila sam žužu zamrznuti. Koji ceo dan nije bio u frižideru i koji se peče u rejerni. A ja imam samo mikrotalasno. Pa neće da bi dobro mikrotalasno. Možda hoće. I ali dižu se. Pa da li ti propadaju? Kako se pa dižu kad padaju do ove? Novo će više ljudi vidi to je tu. Vidi. Wow! Raste žužu! Gdje otišu sad? Gdje lik porastu i smanjio se žužu. Da, i pao je dole. Gledaj goco, gori ima rejerna, pogledaj na kameri. Vidi, rastu i padaju. Gledaj žužu! Da ti što lik toliko peni, vrat? Možda mi ostiš da igram igricu, molim te. Pa, vrata. Zašto me zlostavljaš? Što me mučiš, lijepi? Ja ošte nisam razmišljat ću, najgori deo ovog izazova će biti kerovi, u stvari. Da želiš od mene? Ti igraš sa mnom? Kako si igra? Bra, sad si gamer. Gameri se ne ljube dok igricu. Oh my god. A, umrat. Izgleda ekstremno čudno. Nije tako vaš ukus. Goco, pojaš ti žužu, Goco! Stani! Pa si skontala da oni ne napuštaju kauč? Pa skontala sam, brat, nisam. Koja fora, momci, imate ceo stan, vi ne morate, vi niste pod kaznom kao mi. Ja mogu skroz da se ispravim na mojoj polovini, ja ne znam šta će ti. Ti ćeš pomoći noge skroz do naslana. Dobar. A ja ću ovako tu. Pa ne možeš na mojoj polovini. Ma, de ne mogu na tu polovini, moj. Ajmo, štura boys, beš tamo. Ko pobedi, taj bira da hlad spas njim ili ne. Pobedit ćete sve, da. Ajde. Kam papir makaze. Ne, znala sam! Kako možda znaš kad izgubiš, bre? Što ti želiš? Što želiš ti? Jedni 15 je već. Ja se samo nadam da će sada biti kat i sledeće jutro. Da neće biti kat i... Sanja sam u onom pistolju.
Šta sam? Modnu pistu. Udavio se skoro. Šta je ovo? Dobri jutro. Dobri jutro. Ja se osjećam umornije nego sinoć kad sam legao. Stvarno? Aj ne, radimo više ovo. Da odustanemo? Ima jedna brutala stvar. Koji si ti pomođe se razvodiš skroz kad ustaneš s kreveta. To što možeš da se kupaš u Dunavu hladnom. Sinoć mi ih otrali s kreveta da ne spavaju s nama. Da, zašto su bili bez obraze. Kako vas nije sramota? Ne znam kako ošto neko možda pomisli da ovaj Kjeran mogu biti bezobrazni. Užasni su, brat. Jel ti bolje moj jutarnji glas ili moj dnevni glas? Jutarnji. Znaš te fora, na šaku gubim jako lako ovaj glas. Kako? Evo ovako. Ujoj, misle će mi ubiti lik, bra. Šta si guf, šta si lud? Šta si lud, šta si lud? Šta si lud, djeca? A, Bog, te najčem što se ovako probudi. Kada negde padam, brat. Ovako. Slow down, you're doing fine. You can't be everything you wanna be before your time. Although it's so romantic on the borderline tonight. Tonight. Too bad, but it's the life you lead. To se ne vidiš, ti mrakiš, šta radiš? Ajde, okreni. Oh my god. Sviđa ti se. Ovo su moje nokte, kako si izrasli malo. Baš aj, šta prvo ocenjaš? Oh my god, sve jako dobro. Ovo je 10-10. Nokti tvoji 10-10. Da zapišem. Ovo je 10-10. Ovo je 20-10. Baš dobro. To je mrako šaba. Da. Kako zna da je mrako, da nije hlado? Pa što je velik. Ovo je isto 10-10, jako lijepo. Ko je to? To je mrak. No, meni isto 10-10. Sve je 10-10, tako ti se sviđa. Ovo je moj ban. Da, kako si znala? Pa zato što vidim hairline, opa. Isto 10-10. Dario! Dobro vidi pizza. 3, 4, lepota. Nebo. 3, 4, oblak. Lavo. A te jasno kažem. 3, 4, nos. Crtani. Ne nos. 3, 4, Pinokio. A, brate, konačno, brate. A mači, što ti kad setiš nečeo kažeš 3, 4, i onda kažeš. 3, 4, Ajde, spavim nekim fizičkim aktivnostima, malo se razgibam. Ajde. Evo, teretana, idemo. Ojoj, ne mogu. Digni ga iza glave. Iza glave? Bilduj sa njima, ajde. Nema šanse, vrati. O, Boga mi! Ovo se trening za leđa. Nećemo pasiti! Aj sad ustane! Ma ne mogu da ustane! Aj, aj, pa dobro ti ide! Pa znamo pašće! Aj, pipni plafon! Pa dajde, radimo i ovo! Bravo! Bravo! Dobro! Bravo! Aj, radimo trbušnjake, ko može više! Ne, umrzim. Mogu da uradim fizički, nego mi mrazi. I već ne mogu više, znači ne mogu da igram igricu, ne znaš šta radim. Meni teško, moja glava boli sa već. Meni se to omakne, zašto samo jedan pit. 50 sati je mnogo teže od 24 sata. Jeste, mnogo, zašto 24 sata bi bilo gotovo već davno. Nije duplo teže, nego 5 puta teže. Želim da pevam i da trčim. Ovo nije najgori izazov koji smo radili, ali skoro. Spavanje. Poslednje spavanje ovako propalo. Ajde, mojete spavamo, ja znači ne mogu više se budim. Sna. Kako se osjećaš, evo još malo pa kraj? Ajde, evo, glava me boli. Ajde, završimo ovo sam. Jeeee! Moram jednu pesmu za kraj, ljudi. Ja da ustajemo. Through the never, through the wild, through the limit. You'll be there, through whatever. Gladly risked it all through the wild.
napolje, više nikad ne idem unutra u životu. Može.